Ministarstvo za brigu o porodici je tokom 2021. potrošilo na projekte prevencije vršničkog nasilja milione evra. Ovo je jedan od zvaničnih dokumenata u kojima piše kako je taj novac potrošen. Prema našem istraživanju, skoro ništa od toga što ovde piše nije tačno. 1200 učenika u dve osnovne škole u Novoj Varoši. Naše dve škole nemaju toliko učenika. Na nivou opštine nemamo toliko učenika. Na kraju svakog od ovih izveštaja stoji spisak troškova. Ovde piše da je Forum mladih sa invaliditetom dobio ukupno 5,6 miliona dinara. Niti smo dobili ove pare, niti se bavimo ovim temama. Nikakvih dodirnih tačaka nema ni sa čim. Uprko svim nepravilnostima, ministarstvo je usvojilo ovo izveštaje i time odobrilo nezakonito trošenje javnog novca. Gospođo Čamagić, kada možete da nas primite da razgovaramo na to? Možete samo da mi pošaljete sve pisma. Na mail. Na Beoinfo, da. Dakle, mreža fantomskih organizacija lažirala je, izveštaje izvlačila milione evra iz budžeta na javnim konkursima, taj novac je bio namenjen mladima, porodicama, ženama, borbi protiv nasilja. Novac se tako umjesto za podršku svima njima slio na račune članova porodica, komšija, prijatelja i poznanika, ljudi iz ove mreže i to preko agencija koje su u tu svrhu osnovane. Kako su došli do ovih podataka, ko je sve umešan u ovu aferu, koji ljudi su činili mrežu fantomskih organizacija? Gosti teme jutra su Milena Vasić iz Jukama, Dejana Stevkovski iz građanskih inicijativa i Aleksandar Đorđević iz Birna. Dobro jutro, dobro došli. Da ne bismo, juče ste držali konferenciju za novinare koja je bila sjajna, svašta važno ste rekli, ali kada bismo ovu temu sad potpisivali, pa ajde, gospodine Đorđeviću, vas da pitam. Dakle, jel bi mogao da stoji naslov ko je krao? Ko je krao od najugroženijih? Mislim, ja mislim da je to na osnovu naše priče, našeg istraživanja, nije teško utvrditi. Tužilo što može samo da uzme ovo, bukvalno da prekopira, da bi moglo da dođe do tog odgovora. Ali ti ljudi koji su direktno upleteni, a mi smo ljudi iz Šapićevog okruženja, pre svega Aleksandru Čamagić kao predsednicu komisije koja je dodeljivala novac i ministra kao resornog ministra označili tu, čak ni oni nisu, ja mislim, uzeli većinu ovog novca. Ja sam skoro siguran i ubeđen da taj novac nisu oni sami za sebe uzimali i da je problem ove krađe, ovih sistemskih zloupotreba u stvari političke prirode. I da iza svega ovoga u stvari je jedna velika politička pozadina i jedna realnost u kojoj mi živimo. E pa da, to sam htela za kraj. Pričat ćemo o tome da je tužilaštvo za organizovani kriminal, što se kaže, počelo da radi, ali to ćemo kasnije. Ali ta priča o političkoj pozadini, ko je rekao radite to, ko je rekao, ko stoji zapravo iznad, mislite da ćemo to znati? Ja mislim da je to pitanje koje mi moramo da saznamo i da je to pitanje koje mi ne možemo više da govorimo o kuluarima ili ovako između sebe, da je to pitanje koje zvaniče državne institucije, pre svega tužilaštvo, mora da da nama. Znači, mi smo ovde nacrtali odgovorne koji su ovo sprovodili, a na tužilaštvo je da sazna onaj korak iznad, jer ja mislim samo tužilaštvo to i može. E, da krenemo od početka, pošto godinama se prate ovi konkursi, šta je vama bilo najsumnije? Šta je ukazalo da nešto ovde ne valja? Tako je, mi godinama pratimo konkurse koje razne ministarstva objavljuju, a namenjeni su podršci ne samo marginalizovanim grupama, nego i drugim nekim stvarima. Ovde je bilo simptomatično, bili su simptomatični iznosi koji su se pojavili, odnosno iznosi koji su odobreni za podršku tim projektima i tim organizacijama, koji su u poređenju sa prethodnim godinama i sa nekim drugim ministarstvima bili nemerljivo veliki. Znači, to su samo 10, 9 miliona, 8 miliona dinara po jednom projektu. Znači, u proseku se dodeljuju znatno manji iznosi za podršku udruženjima, milioni po nekim prosek, da kažemo, odnosno maksimum. Ovo je bilo mnogo više novca. Čak je koleginica koja je alarmirala na ovaj konkurs mislila da je u pitanju greška. Dobre. Pa smo onda tragom odluke dodali konkursa i daljim traženjem podataka i prođenjem podataka došli da to jesu iznosi koji su odobreni, koji su i potrošeni, što je sad drugi dalji problem. I čiji su efekti nevidljivi, nepostojeći zapravo. Ko ih odobrava i na šta se troše iznos? Da, ali ako bi te iznose, ja mislim, mogli da ih stavimo u neki kontekst. Znači, oko 9-10 miliona dinara, to je oko 80-90 hiljada evra, ali to je za jedan projekat, a te organizacije su dobijale po tri projekta godišnje.
To je znači govorimo 30 miliona dinara, to je oko 200-300 hiljada. Ali, na primjer, za taj jedan projekat, uglavnom u proseku ili je predviđeno bilo da se održi 5 jednodnevnih radionica koje košte 80 hiljada evra. Znači, taj iznos je problematičan, očigledno da je taj iznos nije realan i očigledno da su oni pumpali te iznose. Čak i na stranu što nisu radili to što su rekli da će da rade, čak i sam iznos je problematičan i to je ono što je nama skrenulo pažnju. A ako bi to morali dalje da stavimo neki kontekst, mi smo razgovarali sa dosta škola, ljudi u školama gde su navodno održavane te radionice su bili totalno šokirani na to, ti iznosi za tih 5 dana obuke prevazilaze njihove godišnje budžete. Da, i sad, dakle, tu imamo da se ponudi projekat, da neka konkursna komisija to usvoji. Neka konkursna komisija je ključno. Mi ne znamo ko je na čelu konkursnih komisija, ko su članovi konkursnih komisija. Ta odluka, taj dokument zapravo nije javan i ne znamo na osnovu čega se boduju projekti koji su u ovom slučaju odobreni. I sad se ti projekti sprovedu tako kako se sprovedu ili se zapravo ne sprovedu i u finalnoj fazi neko odobrava te izveštaje i narativne i financijske. I tako se ceo taj ciklus konkursnog finansiranja završi. I sad ovde smo mi, kada smo dobili narativne financijske izveštaje, ima snimak zapravo ima snimak u videu kako to izgleda. To zapravo nije, to je daleko od narativnog i financijskog izveštaja, formalno da, ali nedostaju bilo kakvi detalji koji potkrepljuju da se to desilo, koji verifikuju da se to desilo, koji ukazuju da je neka promena sprovedena. Financijski izveštaj koji se pokazuje nije financijski izveštaj, znači prateće dokumentacije nema, ono je faktički jedna specifikacija troškova. Bankarski izvod i računi. Bankarski izvod, to je ta prateća dokumentacija. Znači tamo piše potrošeno toliko za to i uplaćeno tome. To nije financijski izveštaj. I niko to ne proverava. Očigledno ne. I ministarstvo je usvojilo te izveštaje uprkos tome što... Tako, znači to je nepotpuna finansijska, na osnovu ovoga što mi je dobili, znači to je nepotpuna finansijska dokumentacija koju je neko usvojio, što je jedan propust ozbiljan, ili čak da je pregledao i nije tražio dodatno, to je opet drugi propust i time ima ko da se bavi. Pre nego što uđemo u razradu i objasnimo taj mehanizam kako funkcioniše, evo imamo glavne aktere, dakle ministarstvo, konkursne komisije, nevladine organizacije i ove fantomske agencije. Kako se ovo zove? Malo pre Rodoljub Šabić, evo da kažem, on je rekao to je sve. Kaže, to je i korupcija i organizovani kriminal. Šta je ovde na delu? Mi smo podneli krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal za krivično delo zloupotrebe službenog položaja protiv resornog ministra i NN lica u ministarstvu, s obzirom na to da nismo znali ko su članovi te komisije, protiv zastupnika 24 nevladine organizacije, podneta je krivična prijava za neosnovano dobijanje kredita i drugih pogodnosti, dobijanje i korišćenje, pošto ta vrsta subvencije spada po to krivično delo, i protiv dvoje lica za nedozvoljenu trgovinu uticajem, s obzirom na to da su oni označeni kao posrednici koji su zapravo povezivali tu mrežu organizacija i bili, da kažem, mastermindovi te operacije. Dobro, i ajde sad onda i to da kažemo da je tužilaštvo, juče ste rekli da je tužilaštvo počelo da radi na... Je li moglo da bira? U suštini vi ste ponudili sve na papiru, dokumentovano, je li mogao da bude drugačiji? Ja mislim da su ovde građanske inicijative i Birnu radili toliko istraživačkog posla da apsolutno neko nije moglo da bude ignorisano to što im je dostavljeno dokaza i da je tužilaštvo moralo da postupi po tome. E sad, ovo jeste neka vrsta testa za samostalnost tužilaštva, da vidimo kako će dalje teći taj postupak. Ja se zaista nadam da će svi ovi navodi, dovoljno je zaista da se pregleda dokumentacija koja je dostavljena uz krivičnu prijavu, a sa tužilačkim ovlašćenjima koje može da traži mnogo više, jer ovo su samo javno dostupne informacije. Zamislite kako bi bilo kada bi neko angažovao finansijsku forenziku ili sa nekim javnopravnim ovlašćenjima da može da uđe u dokumentaciju koja nama nije dostupna kao civilnom sektoru, šta bi se tu tek moglo da se iskopa. E, sad ovako, vraćamo se sad na to kako je sve funkcionisalo. Raspiše se konkurs. Nevladine organizacije, po čemu se ove iz istraživanja nevladine organizacije razlikuju od pravih nevladinih organizacija? Pa to je ono što smo u prethodnoj priči napisali. Nemaju svoje kancelarije, nemaju svoje dostupne sajtove, nemaju svoje prisutne mreže. Drugi ljudi koji se bave relevantni
tim oblastima koje oni navodno se bave ne znaju za njih. Ono što njima, što smo prethodno njima saznali, da su svi u Beogradu, većina njih je čekaju registrovanu jako u jednom predgrađu Beograda. To su oni koji su bili u istoj ulici. Da, da, da. Da su svi povezani. Znači imamo muževe, supruge, supružnike, sestre, rođake, komšije, da su svi jako i tesno povezani, ali oni to sve ne bi mogli da rade bez, naravno, više instance. I svi ti ljudi o kojima mi sada govorimo su se prvi put pojavili na konkursima 2014. godine, ko se seća takozvanog Vulinovog spornog konkursa, koji je tada, zbog pritiska javnosti, pre nego što su pare uopšte dodeljene, kad su objavljeni rezultati konkursa, otkazan, kako mislite, poništenje. Da, poništenje. Nije bilo dela. Da. Međutim, oni su ostali da funkcionišu, bili su pritajeni možda 2-3 godine i prvi put dobijaju opet na konkursima, to je valjda prošlo ispod radara javnosti, na konkursima opštine Novi Beograd, u kojem je u tom trenutku bio Aleksandar Šapić, a članica komisije je ista ona članica komisije koja je dodeljivala novac poslu Ministarstvu za brigu o porodici, koji je vodio kadar Aleksandra Šapića. I opet sada, trenutno ove godine, ista ta žena u gradskoj upravi Beograd, isti tim organizacijama dodeljuje novac da je opet Aleksandar Šapić. I mi nju vidimo na kraju ovog videa, Aleksandra Čamagić, koja kaže pišite mi na Beo info. Da, da. I nikada ništa. Ona nam nije odgovorila, Šapić nam nije odgovorio, Ratko Dmitrović nam nije odgovorio, Darija Kisić nam nije odgovorila, ona je aktivna ministarka i ona nije izuzeta odgovornosti. Ona je morala naknadno da reaguje kada je dobila uvid u ono što se tada dešavalo, a imala je uvid. Dakle, mi pričamo o proneveri zloupotrebi miliona evra, vi rekli ste 200 miliona za 4 godine, ali ovde da se ograničimo na 2021. Da. I na ovo ministarstvo, to je 5 miliona. Nevladina organizacija dobije na konkursu, šta ona dalje radi i gde odoše te pare? Vidjet ćemo gde su otišle ove pare, ali... Znači, to ne znamo. Pa jedin delom znamo, evo, kad ste spomenuli... Izvinite, slovno. Kad ste spomenuli o finansijsku forenziku, čak smo i mi uradili ono što je bilo u našoj moći, mi smo trezora tražili, pošto sve ove transakcije moraju da prođu kroz trezor, to je javni podatak, mi smo po zakonu pristupu informacija tražili od trezora da ne dostavi uplate i isplate sa računa ovih nevladinih organizacija, od 25 dostavili su nam samo jednu. Znači, iza trezor je pitanje da to javnosti dostavi. I u toj jednoj smo videli da ono što piše u izveštajima koje je ministarstvo usvojilo nije tačno, nego da su upravo ti ljudi koji sam malo pre spomenuo, iz javnog i tako dalje, uplaćivali sami sebi novac. Tako da za tu jednu organizaciju mi znamo da su oni sami sebi uplaćivali novac i da se taj novac u stvari vratio njima. Za jednu. Da. Da, ali kada... Za druge pretpostavljamo je tako, ali još ne znam. Da. Kada navodite primjer bivšeg radnika pošte, Stanka Milivojevića, koji kaže što beše cepa drva ili da, i za organizacije, a trebalo je do tada da je obavio silna predavanja na razne teme, jel on, da li ti ljudi koji se vode u vašim izveštajima da su obavljali poslove, jel oni znaju da su na njihove imena ako i znaju da su na njihove imena otvorene neke agencije preduzetničke radnje, ne znaju šta su te agencije radile. Znači, mi smo kontaktirali su istraživači vlasnike agencija koji, eto, znaju da imaju agenciju, ali ne znaju čime se ta agencija bavi. Znači, imamo te slučajeve da su druga lica ovlašćena da preuzimaju dokumentaciju u vezi agencije, da potpisuju šta treba da potpisuju i tako dalje. Znači, tu je sad mreža dosta šira od samo vlasnika agencija i zastupnika udruženja. Pojavljuju se i neki posrednici u svemu tome koji doprinose celoj priči, odnosno taj novitosti cele priče i ovaj netransparentnom tom trošenju sredstava. Većina udruženja koje su podržana, navodno je obavila silne obuke, okupila silne neke korisnike, učenike, decu i tako dalje za taj novac koji se pominje. U terminima kada je nemoguće okupiti učenike, oni su kupili letnji raspust. Letnji raspust, juni, juli, avgust, kada je pristup školama, odnosno učenicima preko škola nemoguće, škole ne rade, znači ne okupljaju decu i tako dalje, to se vidi jasno iz izjave jednog od direktora škole. Znači ne možete okupiti decu u juli i avgustu. Ono što je druga neka simptomatična stvar jeste da su te obuke traju 2, 3, 5 dana, ali koštaju u rasponu od 2 do 10 hiljada evra. U realnosti ne koštaju. Znači, pritom, kad čitate izveštaje koje su podneti, vi ne vidite kakva je to obuka. Ne kažem da nije nemoguće da košta, ali to treba da se dokaže šta košta. Koji je to inovativni
pristup koji se koristi, pa ga vi opravdavate tolikom sumom novca koju neko ne dobije za godinu dana, na primjer, pošto druga udruženja koja legitimno rade i deluju, ove iznose ne mogu dobiti ni za 3 godine uzastopnog finansiranja ili 5 ili nebitno, pa čak i istog ministarstva. Ali šta je, meni sa strane nije jasno, dakle, toliko puno novca, toliko, kako bih rekla, neinteligentno, odrađeno, glupo, i kako je moguće da se misli da se to može? Šta nam to govori? Da li ove konkurse neko sem vas istraživača kontroliše? Ali ako može se, zato što ne postoji apsolutno nikakva sankcija za ona udruženja za koja se dokaže ili uvidi ili ukaže i pokaže, kao što smo mi uradili, da su novac potrošili netransparentno. Znači, ministarstvo ili ministarstva ne vrše nikakav dalji nadzor, nikakvu procenu, nikakvu evaluaciju efekata tih projekata i ukrajnjenja tog investiranog novca, nakon što se taj jedan krug zatvori. Znači, ova se priča desila, mogla da desi 2014. nije se desila, desila se 16. Na gradskom konkursu, odnosno konkursu opštine Novi Beograd, desila se 21. Sad smo došli tih saznanja, pa smo opet pisali o tome i za isti obrazac, možda ne za isto ministarstvo, 22. pa evo i 23. su izveštavali, ali ništa se ne dešava umeđu vremenu. Ove organizacije podnose projekte za javne konkurse nekoliko puta uzastopno. Mi ukazujemo nekoliko puta uzastopno da se ta sredstva ne troše transparentan način. Niko ne proverava u tom nekom razmaku između dva konkursa šta se s tim radi. Pa da li će... To je ona paradigma, znači ako se preseče 2014. do 2021. kada je to bilo, pa i sada, to je ona paradigma gde može da se taj presek, gde može u stvari da se vidi gde je naše društvo, odnosno na pre par godina. Tada je javnost ukazala na nepravilnosti i političke strukture su morale da reaguju i konkurs su poništile. Sada i pored našeg izveštavanja i pored jasnog i dokumentovanog i dokumentovanih dokaza da su pronevereni milioni evra, niko ništa, niko ne reaguje. Pa da li je za ovih 10 godina i to što smo zvali javnost, politička javnost, da li je izgubila svoju moć i ućutala se. Ali evo, imamo tu krivičnu prijavu protiv ministra Mitrovića. On kaže, između ostalog, on kaže, ma ja se time nisam bavio, bio sam bolestan. Je li to njega... Ne može ovaj to da bude izgovor s obzirom na to da je ministar potpisivao ta rješenja, da je on prosto, da je to ministarstvo nadležno za nadzor i da li je to sad namerno, nenamerno, da li je prosto nemar ili zapravo nemar ili umišljaj, to postaje, dakle, da se ispita, ali to da je ministar bio bolestan, jednostavno nije nikako olakšavajuća okolnost, s obzirom na to da on nije mogao da bude bolestan u čitavom tom periodu. Imamo i kolege koje su ga direktno obaveštavali o tome da se tu dešavaju propusti, znači nije da nije bio obavešten, vrlo je bio obavešten i morao je da zna. A šta će biti teško ovde ustanoviti? Članove konkursne komisije... To bi trebalo tužilaštvo bez problema da sazna. Mi znamo da je Aleksandra Čamić bila predsednica, to je ona nama potvrdila isto. I Ratko Dmitrović. Predsednica, ali i ostatak. Koliko komisije su imale članova? Tu su ostale dve članice komisije su takođe bliske saradnice Aleksandra Šapića. Da, i ono što je isto jako zanimljivo, da je veliki broj tih udruženja dan nakon raspisivanja konkursa ili baš u tom periodu raspisivanja konkursa uradio preregistraciju u APR-u, pa je tako udruženje krojača, preko noći je postalo udruženje koje se bavi uslugama socijalne zaštite, menjala su se imena, samo su se prilagođavala, dakle, raspisanom konkursu, ko zna iz kog prethodnog konkursa su... A će moći da se uđe u trag, baš s obzirom na to da se sele, menjaju imena, pravne zaštitnike? To je sve javno dostupno, da se uđe. Zahvaljujući ažurnom sistemu Agencije za privredne registre, to je sve javno dostupno, svakome na 2 klika može da se uđe. Kad ste to rekli, vi niste istraživali tajne podatke. Ovo je sve negde stoji u... To su podatke koji su javno dostupni, APR-ova baza podataka udruženje, ono kao osnovno od čega negde, ne samo udruženje, nego kasnije agencija, osnovno od čega se kreće u toj pretrazi, tu se vidi kada su udruženja osnovana, gde su im sedišta, ko su im zastupnici, kada su se menjala sedišta zastupnici. Važna jedna novina koju smo otkrili u posljednjim istraživanjima, to je da udruženja menjaju oblast delovanja, znači oblast u kojoj deluju,
potpuno nevezano o onome što je bilo inicijalno osnovano, kako bi bila imala pravo da konkurišu na konkursu određenih ministarstava. I da se to faktički znači da vi imate novo udruženje. Znači, ako ste se do juče bavili ekologijom, a sad se bavite ugroženim grupama stanovništva, to je faktički novo udruženje. Formalno nije novo udruženje, to je udruženje koje postoji, ne znam, 10, 12, 20 godina, nije ni bitno. I sad kao ima neki kredibilitet i nije u toj grupi novo osnovanih i tek osnovanih udruženja. I to je negde onako neka siva zona koja se takođe koristi. S druge strane su ta novo osnovana udruženja koja dobijaju ovolike sume novca, a o kojima vi nemate nikakav trag. Znači, o kojima ne postoji dokaz da oni išta rade u korist grupe za koju se navodi, niti da imaju kapacitet da taj novac apsorbuju, odnosno da sprovedu to što su namerili. Da, otvorili nam ovo pitanje, ali sad ću izaći na kratko iz teme, a šta je sa onim tajnim poslovima, tajnim ugovorima o iznosima o kojima ništa i ne znamo. O tome možemo samo da maštamo. Ja mislim da ovde treba da se naglasi da šteta nije samo finansijska. Finansijska šteta je ogromna. Ali šteta u tome što organizacije civilnog društva koje se zaista bave socijalnom zaštitom, koje se bave ugroženim grupama, koje se bave temom vršnjačkog nasilja, grcaju u nedostatku sredstava, neke i prestaju sa radom zato što nemaju dovoljno sredstava i onda se pojavljaju neki ljudi koji su uopšte ne bave time čime bi trebalo da se bave i uzimaju novac iz budžeta za to što rade, a posljedice, pa vidite, živimo ih cele godine i vrlo smo ih svesni. Samo da dodam, posljedice po onaj deo sektora koji legitimno rade, one organizacije koje zaista rade i doprinose i pomažu ovim ugroženim grupama su nemerljive. Znači, ovo je urušavanje slike nas, gašenje onih koji stvarno rade. Tako je, ali ovo je zapravo rušavanje slike u javnosti o našem radu i našim doprinosima nekim promjenama i položaju nekih grupa. I u krajnjem slučaju, to je sad teško reći, ali možda bi se stvarno i predupredile neki incidenti kao što ste malo prespomenuli u osnovnim i srednjim školama, da je zaista ovih par miliona evra potrošeno u te svrhe, kao što je rečeno. U edukaciji, za borbu protiv nasilja. Imamo problem u društvu za koji su bile namenjene za koji su bila namenjena ta finansijska sredstva koji nije za to iskoristila. Da, samo da kažem, kada ste zvali ljude koji su navodno dobili sredstva, oni su bili zaprepašćeni, nisu znali, govorili su, radimo neke druge stvari. Toliko je ovde otvorenih pitanja, pa evo i jedno koje je skroz političko, možda mu nije mesto, ali izbori su. Da li mislite da bi odgovor tužilaštva bio drugačiji, da to ministarstvo u tom trenutku nije pripadalo, a i nije, dakle da to je bila stranka SPAS, a ne SNS? Da, ali u tom trenutku je to bilo... Moguće, ja lično, mislim, ne mogu da nagađam, ali mogu da pretpostavim da Aleksandar Šapić nije najjača politička figura u ovom trenutku. Njegova snaga trenutno leže samo u tome što izbori moraju da se dobiju, ja kažem moraju, mislim, na vladajuću strukturu, ali očigledno je da zadnje godine, dve dana, on nije bio imao podršku vladajuće strukture i pre svega predsednika Vučića, njihov odnos ne izgleda kao najbliži odnos. Ali samo da bi imali, da niko ne bi imao dilemu. Ova priča iz našeg ugla nema nikakve veze sa politikom. Mi se ovim bavimo 4 godine. Znači, pre 4 godine smo počeli da se bavimo konkursima, pre 2 godine smo objavili prvu priču, pre par meseci drugu priču. Znači, to apsolutno nema veze sa političkom strukturom. Ovo ima veze sa sistemskom stvari i sa dosta terenskog rada. Obišli smo desetine gradova, zvali 80 škola, 100 agencije. Znači, nije samo kopanje papira, nego i dosta terenskog rada. I evo, znači, krivična prijava je došla sada, ali evo, samo za kraj, baš me zanima, pošto godinama pišete i mi godinama čitamo, a oni stalno ponavljaju tu istu matricu. Šta nam to govori? A sigurno sam da su čitali vaše izvešte. Pa samo ovaj izostanak reakcije do sada, evo, tužilaštvo reagovalo, ali nije to možda jedina reakcija koju mi očekujemo i koja treba da se desi, ali ajde da se držimo ove 4 godine, znači, a i ranije smo izveštavali o tome. Niko ne reaguje na to, niko iz ministarstva ne reaguje, niko iz sekretarijata ne reaguje. Celu frku i sve ovo pravimo mi, koji čak i ne učestvujemo na tim konkursima, bune se organizacije koje učestvuju, a ne dobijaju sredstva, ali niko iz nadležnih ministarstva i drugih organa ne reaguje. Znači, ovo su veliki iznosi, kada posmatramo i u celosti su veliki iznosi i pojedinačno su veliki iznosi, da bi takva reakcija izostala. Ja ću se samo vratiti na 10, možda malo više godina unazad, kada je bila jedna afera sa tadašnjim ministrom zaštite životne sredine,
I kada je otkrivena neka veza i neki sukob interesa između njegovih firmi i snabdevanja, neću da imenujem naravno, snabdevanja pojedinih institucija proizvodima firme čiji je on vlasnik, taj čovjek je podneo ostavku na funkciju. I da li taj obrazac može da se prenese i sada, možda su milioni manji i možda su iznosi manji, ali jeste očigledna veza i zloupotreba i očigledan izostanak. A i to je bilo pre 10 godina kad smo već pričali tome. Pa ko se seti, se, ali obrazac važi. Da se ne odustane od principa poštovanje zakona i poštovanje pravila. Znači, bez obzira što je oni koji bi prvi to morali da rade, ne rade, prosto ne smije od tog principa da se odustane, ili to je onda šta? Dobro, samo me zanima da li vi verujete da ćemo, kao što Aleksandar veruje, da ćemo stvarno znati, kako bih rekla, ko je taj glavni koji je otvorio vrata. Mi moramo to da saznamo, ovaj test za samostalnost tužilaštva, ovaj test za sve institucije, iako se ogroman deo političke javnosti pretvara da ovo ne postoji, mi ćemo nastaviti da držimo ovu temu u javnom diskursu, jer moramo saznamo. A malo pre smo konstatovali kako reaguju obični građani, jesu li oni u stanju da pojme šta, o čemu mi pričamo ovde i te milione i taj način na koji se... A za običan čovjek je ovo dosta nepojmljivo. Znači, šokantno. Oni prosto ne veruju. To je ono što kažem. Ljudi veruju institucije ili žele da veruju institucije. I onda se osjećaju onako dosta poraženo kad shvate da te institucije u stvari rade neke stvari za koje oni prosto ne mogu da pojme da je moguće. Mnogo vam hvala i što ste bili gosti novog dana, a i za sve ovo što ste uradili. Hvala vam. Hvala vama. Bila je ovo naša tema jutra. Ostanite uz Zenijetom.